Pa šta ima, Markane? Drago mi je da se vidimo napokon. Dugo smo se dogovarali za ovaj podcast i kad si tu bio na državnom i na prvenstvu Zagreba i ovo i ono. I evo ga sad, iskristaliziralo se. Nekako je boks, iako je kriza, aktualan je. Da, tako je. Ma ništa, evo. Čekam koji svi drugi. Nadam se šta prije nekom meću, ali događa se nešto, nećemo još reći šta. Ali nanjušio si nešto, ima nešto. Nanjušio sam nešto, može bi nešto opasno. Ovo nešto opasno? Opasno. Da, za one koji ne prate, da krenemo s tim. Bio mi je tu još jedan Puležan prije par dana, a to je Zel Gališić, tvoj dobri prijatelj. Tako i kojem ćeš Zelže... Zelže. Zelže ponišće onaj punjač kada ste ostavili tu, znači neću ti ga slat poštom, nego će ga Marko odfurat, evo, pa smo našli način, viš, našli smo se. I neću pit Radler. I neću pit Radler. Da ne bi razvezao jezik. Da ne bi bilo pogledao po tamburi. Zakačio je grad, dobro, jesi vidio. Da, on je malo jači od mene, pa on može, ali ja neću. Ti neću, šta? Neću, ja ne. Ali bili smo na kavi i rekao si mi, pričali smo o udaračima, pričali smo o Babiću i on si ti rekao, a bura, znaš kome je najjače udario? Zelg jebot. Šta, Zelg ubija, a? Da, boga mi, treba se paziti. Treba se paziti, a? Zamisli sa MMA rukavicom. Uuu, jebote. A šta ima najjače, šljucu? Misliš, šta, u čemu je dobar? Koliko često je? Sparirate vi inače? Ono? Sparirali smo prije, da. Pa, znaš šta, eksplozivan je možda najviše od svih. Pjeve. Ona brzina, eksplozivnost, onda te udari jako, znači ono, niti kaže kad ćete udariti, udarite jako, pa to je najgore. Nije to je u redu, najgore. Nije u redu, Zelže. Da, nije u redu. Nije Zelže u redu. Jo, jednom sam ga gledao, on je udarao prije jedno 10 godina, vidio sam video jedan udaro je, možete ga još vjerojatno naći. Zelg udara fokusere sa krančicom na YouTube-u. Isuse, dragi, kako to izgleda. Ono, tu. Znači da te još nogom pogodi. Bombe, da, jebote, baca.